Tu ćemo da vidimo samo sa Čampom, treba da porazgovaramo. Ika ostaje sigurno. Čampa je prošle sezone kad smo završili rekla da stvarno da kažemo oprostila se i ja ne bih voleo najiskrenije, ali ona kaže opraštam se sa Peharom. Tako da ću da pričam sa Čampom, vidit ćemo šta je, tu je, ali o tom potom. Zato mi je opet neki cilj da iz druge ekipe neke igračice, pa da kažem polako stiču neko iskustvo, jer stvarno im treba vremena malo i naravno i kao i prošle sezone sami smo videli da su na klupi uvek bile neke od mlađih igračica i dobijali su minutažu, naravno sve zavisi od toka utakmice. Ceca isto ostaje, čuo sam se sa njom što se tiče Maše, isto je sve završeno, ostalo je samo formalno da se završi sa Kraljevom, pošto je Maša njihov igrač, na pozivnicu će i ove sezone da igra, Nina isto ostaje. Naravno, u planu je još par igrača da se dovedu. S jednom su se već dogovorili, nažalost, druga ekipa neka ponudila više bolje uslove, tako da je prešla, ali šta je tu je, idemo polako, korak po korak. Radit ćemo ovde i pre i popodne, vidit ćemo sad samo ovu nedelju lagano da se uvode polako u trening, jer neki su trenirali, neki nisu, ali o tom potom. 5. septembra će već biti utakmica, turnir Slivnica tradicionalno i onda ćemo do tada da znamo definitivno kad kreće prvenstvo i krećemo punom parom. Drugo što i hala ne znamo kad će da krene, što nam isto jedan veliki problem, ili mi sa loptom moramo da radimo, ali šta je tu, iskoristit ćemo ovaj deo napolje, stvarno je predivno i prelepo ovde.